Ljudi, danas za vas imam jedan veoma poseban video, kao što već vidite, ovaj video nije uopšte dug, bit će jedan mali kratak video, ali zato dosta zanimljiv. Uglavnom, ako me pratite na Instagramu, verovatno znate šta se to novo desilo u mom životu. Dobio sam... psa. Uglavnom, i dalje nema ime, zato što ja baš i nisam toliko kreativan. Tako da ako imate ikakvu ideju, obavezno pišite dole, zato što i mene zanima šta će sve pisati. Uglavnom ima oko mjesec dana i baš jako mali, jako je sladak i sad ću da ga unesem unutra zato što mislim da je sve obavio. Uglavnom, moja mama je tu. Nećemo to. Evo da vam pokažem još jedan put, ovdje je mali i baš i ne voli da ga držimo, tako da ću ga spustiti dole. Uglavnom sad dok budem pričao, pušio neke snimke njega zato što iskreno mislim da ako ste već ušli u ovaj video da vas zanima kako je mali i sladak i sve to. I da opet da ponovim, ako imate ikakvu ideju kako bi ga nazvali, obavezno pišite dole zato što možda mi se nešto svidi i možda ga zapravo tako nazovem. Inače, nemam pojma koja je rasa. I da, sad ću ja ovako da pričam dok vi gledate štene zato što ja stvarno nemam nikakvu ideju o čemu bih pričao. Jer nemam ideje za video. Inače da, ako imate ikakvu ideju za video, to pišite dole, zato što sam bez ideje zašto mi je trenutno raspust. Da, je li vama raspust, meni je raspust. Tako da, bit će mnogo videa i on sad plače tamo, izvinite, stvarno. Tako da bi to bilo to i očekujte malo redovnije klipove sad kad mi je počeo raspust, zato što ipak ne znam šta pametnije da radim nego da snimam videe za vas. Tako da bi to bilo to i mi se vidimo u narednom videu, nemate pojma kako ovo boli.